पिंकी पाई, पिंकी पाई। हो, soba za zabave, dobro. Da li si dobro? Ili vrištiš iz zabave? Vrištenje jeste zabavno, ali nisam dobro. Već godinama pravi pite za Rainbow Dash, a njoj se čak i ne sviđaju. Ona me je sve vrijeme lagala! Ali svi vole tvoje pite. One su najbolja stvar još od kriški jabuka. Hvala! I sigurno sam je videla kako jede tvoju pitu. Jesi li je stvarno videla? Ja mislim da jesam. Zato sam to i rekla. Da li si sigurna? Pa možda i nisam. Baš tako! Jer je sve bila prevara! Rainbow Dash se već godinama smeje mojim pitama iza mojih leđa i smišlja kako da ih se reši! Iznesite najgoru hranu u čitavoj Ekvestri! A sada ću uništiti ove Pinkie Pajine užasne grozote i spasiti zemlju od tih odvratnih pita zauvek! Ne! Srećan put, pito od jagoda i pito od bresaka! Zbogom, jabučaro, i pito od limuna! Zbogom! Zbogom, zbogom, zbogom! Stvarno mislim da nije bilo tako. Ni ja to ne mislim, nego sam sigurna da je tako bilo. Pa, imam predlog koji će ti skrenuti misli sa svega toga. Imale smo odličnu berbu jabuka, pa se nadam da ćeš nam ispeći par ukusnih pita. Da, ispeći ću pite, mnogo pita. Peći ću toliko pita za Rainbow Dash da će morati da mi prizna sve. Ili ću je uhvatiti dok pokušava da ih se reši. Operacija pita laži počinje. Hvala, Applejack. Znala sam da ćeš ti smisliti neki plan. Mislim da nisam to uradila. Osim toga, kako si izlazi odavde? Iznenađenje! Šta se dešava? Srećan nezvanični probudi druga dan! Nikad nisam čula za probudi druga dan. Pa, nezvaničan je. Ali sam ti ja ipak spremila tvoju omiljenu pitu. Ta-da! Pokloni su drugi najvažniji deo probudi druga dana. A šta je onda prvi najvažniji deo? Prihvatanje poklona i uživanje u njima odmah. Pa, izvini što sam zaboravila na probudi druga dan. Dozvoli da ti to nadoknadim. Evo! Ačiu! Kuda je nestala? Kako to misliš kuda je nestala? Kako? Kada? Gde? Čestitam na 74. treningu sa Wonderboltima. Evo pite, sad je jedi. Dobro, ovo malo izmiče kontroli. Trening još nije ni počeo. Pa htela sam da proslavim ranije, jer već znam koliko ćeš biti sjajna. Jedi pitu. Pinky, pazi! Ne nasedam više na... Pinky, da li si dobro? Odveži me! Žao mi je, gospođice, moramo da proverimo da li imate neke unutrašnje povrede. Ali pita, šta je sa pitom? Oh, pita je bila veoma ukusna. Postaješ sve bolja. Ne! Rainbow Dash, dobro je što si ovde. Htela sam da ispravim pitu na vrhu piramide, ali sve je tako nestabilno. Pa postoji samo jedan način da me spasiš. Moraš da pojedeš pite. Ne brini, spasit ću te. O da, može i tako. Moraš da budeš pažljivija, važi? Hoću da ti zahvalim što si me spasila od piramide pita, pa izvoli pitu. Izvoli tri, izvoli pete. Znam koliko ih voliš. Sad ih jedi. Hvala. Jedva čekam da pojedem sve ove pite. Pite, pojedemo pite. Šta? Gde su? Kako si? Preukusno.
Opet si uspela, Pinky.